Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju u produkciji medijskih kuća Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je prvi put u goste došla Ljiljana Bralović, predsjednik Suvoborske grede. Pomoz Bog, Ljiljana. Bog ti pomogao. Suvoborska greda, za one koji ne znaju, je član SEOS-a, to je Savez ekoloških organizacija Srbije, koji čine ljudi koji su najugroženiji kad je u pitanju o novo komponovano rudarstvo u Srbiji. Ljiljana, evo vi ovdje kampujete već danima ispred predsjedništva Srbije. Sad, mene zanima za početak, kako je to muka vas naterala da vi kao seljanka, žena koja živi od poljoprivrede i koja se bavi stočarstvom, znači mora sa životinjama svaki dan da bude, da dođete ovde, da napustite svoje blago, kako se nekad govorilo za stoku, i da dođete i da 5 dana po ovoj najvećoj hladnoći kampujete ispred predsjedništva Srbije. Pa mi smo zapravo došli da predupredimo muku. Muka, kakva, ako bi dozvolili, kakva bi bila, ovo je ništa, znači ovo je ovako jedna sportska disciplina kampovanja u prirodi, što meni uopšte nije strano. Tu smo da ne bi došli svi u situaciju da kampujemo po belom svetu, jer ako bi se, ne daj Bože, dogodilo da dođe do rudarenja, istraživanja su na Jadru već završena, ali ako bi kod njih došlo do otvaranja rudnika, onda bi još na 4 lokacije poznate do sada istraživali na litijum, već su dobili rešenja od Ministarstva rudarstva i energetike, izdata su još 4 rešenja. Dakle, moje selo, basen Pranjani, pa basen Gornja Dobrinja, to obuhvata 10 sela Požeškog kraja, Jagodina i Rekovac. Znači, plus Jadar 5. Samo je istraživanje završeno na Jadru. U Rekovcu su 2 bušotine uspeli da zabuše. Kod nas u Dobrinji i u Jagodini planiraju da rade površinska istraživanja. Mi smo imali tu sreću da smo uhvatili 2 geologa koji su došli da skupljaju površinske uzorke. Oduzeli smo im uzorke i rekli da mi ne želimo rudnik. Ako ne želimo rudnik, ne trebaju nam nikakva istraživanja. Da bi čovjek želeo rudnik, mora da, onda bi dozvolili istraživanje, jel tako? Ali pošto ne želimo, želimo da se bavimo poljoprivredom, uzeli smo im uzorke, prijavili smo, pisali smo tužbu sudu, ali nešto smo zakasnili, jer ima rok za koliko to treba da se uradi. Ali uglavnom jasno smo im stavili do znanja da mi ne želimo rudnik, taman da znamo i da su dijamanti u zemlji, a kamoli litijum. Tako da, pošto nema niko mnogo sluha za to što mi poručujemo da ne želimo rudnik, došli smo ovdje bliže, možda će nas čuti, pošto... Reći će mi o tome kako vas čuje, nego mene zanima ovo, kažete, uhvatili su. Šta je to znači, da su oni to radili nešto ilegalno? Pa naravno, da, pa ne bi ih hvatali da su došli... Zato hvataju se razbojnici, banditi. Pa razbojnici, da, mi smo i uhvatili 2 razbojnika, bandita, koji su, eto, sticajem okolnosti, u stvari ništa nije slučajno, po Božoj promisli, baš došli na moju očevinu, na zemlju mog brata, gdje sam se i ja rodila, ali ta je sad zemlja mog brata, pošto... Kako je po našoj kulturi i tradiciji, obično se sestre udaju, a zemlja ostaje braći. I javili su mi, oni su se predstavljali kao neki kartografi tu, da su došli, pravimo neke karte, nešto ono. Mene su pozvala me snaha i rekla, izgleda da su ovi oni iz Rio Tinta. Mada je kod nas druga firma ima, ta istražna prava, ali nebitno, sve je to ista kuhinja, znate, samo zavisi, neko kaže imaju dobar pasulj, a drugi kaže imaju sarmu, znači a kuhinja je ista. Tako da smo ih... Zanima zbog primjera i drugim ljudima kako da se odbrane. Kaže,
Kako ste se to organizovali? A evo kao sad ću i da vam nekad, pričam. jel možete da ispričate čisto da ljudi znaju kako je to izgledalo? Sad ću da vam ispričam, naravno, pa nije baš bilo kao nekad, zato što sad imaju ti mobilni telefoni, pa je snaha slikala auto. I ja sam to objavila prvo na Facebooku i rekla ljudi taj, to su ti zločinci, ako iko vidi gde, neka javi. Pa onda na našoj Viber grupi, gde su otišli, šta, ne znamo, zato što je taj, gde je moja kuća rodna, to je ovako u jednom strani, u jednom potoku i put vodi samo do nje, ne može dalje. Aha. I oni su, znači, došli tu, imaju te karte, oni kakve karte prave, lažu, naravno. Namenski došli tu, nisu se javili ni mom bratu, ništa. Iznad kuće, na tako njegovom imanju. Tako upali na tuđe da, imanje. Kao da je... I on je kao svaki dobar domaćin pozvao ih u kuću. I zato znam da su pričali kao neke karte, oni su pitali da niste iz Rio Tinto, nema kakav Rio Tinto, nema pojma, nema. Mislim, oni se zovu drugačije, ali nebitno. Uglavnom, sa tri strane sela, naše selo je jako veliko, krenuli su autima i ja idem ovim ti onim da iz sticem okolnosti nađe ih moj dever, auto njihov nađe pod brdom Glavaj. I javim, pošto on nema Viber, odmah me pozove, ja objavim gde su ljudi, u roku od 10 minuta se skupilo preko 50 ljudi. I onda su me pozvali kao, oni nisu tu, ali tu im je auto, doći će, šta da im radimo kad doći? Kako da se ponašamo, ne znamo šta, rekao, kao brzo, pa rekao, ja nemam sa čim da dođem, ja ne vozim, inače muž mi nije tu, dever je u hajci. Sad ćemo da pošle, poslali su auto po mene i onog momenta kad sam ja došla, stigli su i oni, idu i ubacuju te uzorke u auto, a mi smo prethodne već uzeli iz njihovog auta. Posle su nas oni tužili da smo im obili auto, ali zapravo je to otvoreno, ono, mi smo samo uzeli naš, mislim, iz one prikolice ili kako se zove, to su oni kabrioleti, ne znam ni kako se zove. Džipove, nije ni bitno. Tako nešto, uglavnom nema, ono, pozadi ništa ima ona prikolica, verovatno može nekad se radi ili se nešto monti. I pitali smo, ko su, šta su, šta rade tu, pa kao, nemate vi pravo da nas pitate. Aha, vi imate pravo, da ja kažem, jeste vi službena lica? Imate li status službenog lica da upadate na naše imanje? Čak, izvinite, ne smije ni službeno lice bez sudsko. Pa pitam, imate li papir, jeste li službeno lice da vi upadate na naša imanja? A kola vam nisu obeležena, imate li ikako... Ko mislite kola nisu obeležena? Na autu nema ništa, to je civilni auto, nema da piše na njemu ime firme. To je jako bitno. Imate li radni nalog? Nemamo. Ko ste, kako, čime vi svedočite? Ja kažem, pretpostavljam da ste neki pedofili, mi imamo male dece ovde, ili ste dilujete drogu, u čemu je stvar? Mi ćemo ovde da svedočimo, pošto vi se vi tako ponašate, da ste ovde se kradu lovački psi, da smo uhvatili u vašem... ovom autu, pet vezanih naših pasa, sad ćemo da dovedemo, da slikamo ovde, vi ništa ne možete protiv toga. Evo imamo, znači, kad se tako ponašate bezobrazno, pa kao ne, evo imamo, a jedan se stvarno baš prepao, seo je auto i nije izlazio. Posle se ispostavilo da on zaista jeste taj geokartolog, on je radio te iznajmljenoj lice, nije radio za tu firmu. To mu je olakšavajuća okolnost kod mene, ali i to što je čutao i nije se raspravljao s nama. A ovaj drugi gospodin, Nenad Lončarević, geolog, bio je i drzak i nevaspitan i bezobrazan. Za mene je drsko i nevaspitano kad ja uzmem onu trunku ovde sa vašeg tepiha i kažem, pa šta, to je obična trunka, ali za vas je to vaše i ko sme da uzme bilo šta u vašoj kući? Moja lična imovina. Da, lična imovina. Možda je... je tu tajna šifra u tome. Dakle, ja znam šta tu ima. Ja kao, pa šta, to je obično kamenje? Ja kažem, to za nas nije obično kamenje. To su za nas stope Svetoga Save. Tu je upisan genetski kod naših kostiju, naših predaka. I niko to ne sme da dira bez naše dozvole, a dozvolu ne damo. Pokazali su mi rešenje firme izdato od rudarstva, ministarstva i ekologije
za firmu Jadar Litium DO, koja je umeđu vremenu promenila ime u Balkan Mining Minerals. Kažem, ovo vam je rješenje lažno, pod broj 1. Nije ta firma, ne postoji, znači ugašena. A pod broj 2, ajde da vam verujemo da ste iz te firme koja je promenila ime, a da je sve ostalo isto, to nije overeno, ovo je skinuto sa interneta i mi smo isto tako skinuli rješenje sa interneta. I sad daje li nam to za pravo da mašemo s njim i da uđemo čoveku u dvorište i da počnemo da kopamo ili u kuću, kažemo, evo i kuća je tu, znači hoću da uđem pa mu uzmem dragocenost ili tako nešto, pošto vi imate pravo na toj teritoriji, jel, imate neko rješenje. Da li to vam zapravo sutra dođete u kuću, kažu, pa evo, mi uzimamo uzorke porcelana, uzorke ovog, uzorke ono, mislim, baš, držali smo ih, tu bio i novinar, dobrih pola sata. I jasno im stavili do znanja da, ovaj, pa kao oni su ta priča, ovaj, pa šta, pa mi samo da ono kao vidimo šta ima, ne mora da znači da će da dođe rudnik. Šta to znači, ne mora da znači. Nas zaista ne zanima šta kad vi izbušite našu zemlju, ćemo mi moći u te rupe da sadimo šljive, šta? Da, ja sam vidio u Jadru kad sam bio arsenik da je izlazio vidjeli, posle. Mi smo pre toga bili ovaj, na Jadru i sve smo to vidjeli. Imali smo njihovo iskustvo i njihov primjer da ne dozvolimo. I rekli smo im, dakle, ako ih još jednom vidimo da neće tako dobro proći. Da sigurno neće tako dobro proći. Rekli su kao možda na neki razgovor, ali ovako ne. Nemamo čemu da razgovaramo. Nemojte pokušavati da dolazite ni na razgovor. Nemate sa kim o ovome da razgovarate u našem selu. Znači, nećemo dozvoliti ni predsjedniku mesne zajednice, niti predsjedniku opštine da dovede vas da razgovaramo po tom pitanju. Nema ni razgovora, niti pregovora o tom. E sad, možda će neko biti zbunjen. Neko ko živi u inostranstvu, pa koji vidi blagodete savremene civilizacije, vidi kao litijum je potrebno. Zašto ovi ljudi, obični seljaci, odbijaju 21. vek, odbijaju da imaju rudarstvo i sve ostalo, da budu, da imaju kao naftu 21. veka? Šta je to toliko lepo? Biće začuđen sigurno. Šta je toliko lepo, toliko dragocjeno to u vašem kraju, pa da vi odbijete naftu 21. veka i ne date? Možete da opišete šta biste izgubili ako bi došlo do rudarstva? Ili neko će se zapitati dobronamerno? Ja zaista mogu da vam kažem jednu užu i jednu širu sliku. Reći ću vam jednu širu sliku. Ako dođu da rudare po Srbiji, Srbije neće biti. Izgubili bi ne mi, izgubili bi vi ovde pre nego mi. Mislim, ja kad se naljutim, ja stvarno, naravno da ne mislim tako, ali to bi mogao da bude jedan scenario koji je dobro da čuju ovaj, svi vaši gledaoci. Dakle, možemo mi da povezujemo taj Rio Tinto, da pregovaramo, znate. Pa ako ponude stvarno dobru cenu, ako mi vidimo da ovi ljudi ne žele da stanu uz nas i da se ovaj, bune protiv toga, da im kažemo, pa nema problema, ajte, imamo mi te lepe pare da uzmemo, jel, iako se pare ne jedu. Na Siciliji nude besplatnu zemlju ko će se baviti poljoprivredom, mi umemo da se bavimo poljoprivredom. A vi onda razmišljajte šta ćete kada se budete našli na obalama i ovaj, u zoni rudnika, da pijete kafu sa azilantima ili Kinezima, jer Srbija nema ljudi za to rudarenje, da vam oni budu komšije, a otrovi da vas budu servirani uz jutarnju kafu, pa da vidimo ko će da bude u problemu i ko je sa ugrožene teritorije. Znate, mnogo ste vi ugroženi građani nego mi seljaci. Mi i imamo neku alternativu. Ako vama dođe to, sad ja kažem, ako vama dođe to... Da, ne, super, zato sam vam si postavio to. Ako vama dođe to, Srbe će proganjati kao Kurde po Balkanu. Neće im biti mjesto u Srbiji, ali bojim se da im neće biti mjesta ni u svetu. Jel, onaj ko se odrekne svoga, nigde nije dobrodošao, verujte mi. Slažem. Mi imamo ovaj primjer.
Ovo sad što kažem, ne računam na Srbe koji su proterani u martovskom pogromu, ali za one koji su pre otišli s Kosova, svi kažu, većina ljudi kaže, ne svi, većina ljudi kaže, eto, on je dole prodao i došao je ovde da naručuje po kafanama ko da mi uzme iz moje duše Kosovo. E tako ćemo mi negde u nekim belosvetskim kafančinama naručivati pesme, širiti ruke, a vam ovo kad je trebalo da branimo nismo branili, nego smo svoju zemlju prodali. Gde god odemo, mi ćemo biti stranci. Mi smo samo ovde svoji na svome. E, sad da se vratimo na vaše pitanje, šta ćemo da izgubimo? Nećemo mi, kao seljaci, mi Srbi ćemo izgubiti sve ako dođe samo rudnik na Jadru. Zato što će od tog rudnika na Jadru taj kancer strani korporacija da se širi dok se ne susretne sa onim dole u Boru. Tako da ćemo mi biti jedna mesečeva zemlja, znači da će malte ne i sunce da se pomrači, bit će kao na mesecu. Samo magluština i jalovina i jezera, kiselina u svim duginim bojama, plave, ružičaste i ostale boje koje će sumpor bojiti, ostala, ko zna šta sve. Mislim, imala sam i spisak šta se sve koristi u tome. Da, već i javno su upoznati. Ali mene zanima koje bogatstvo sad vi trenutno imate. Ljudi ovdje nisu svesni s čime vi raspolažete, u smislu... Pa mi raspolažemo sa životom. Nego kako je taj seoski život. Svi misle da je da to što vi imate, da je to puka sirotinja, da od toga ne može da se živi, da je to bez veze. Da li je to istina? Da li u Srbiji može lepo da se živi od poljoprivrede, ako bi vas za početak država ostavila na miru, da vas ovako ne ugrožava? To sam hteo da... Pa ja ću vas da pitam, da vam uzvratim pitanjem. Da. Mogu li? Možete, naravno. Kada ste u svom životu i ovde idući po svetu i snimajući, je li vam neko ikad rekao da je video seljaka sa svojom porodicom pred narodnim kazanom? Ste slušali vrhunske intelektualce kako su se žalili, kako su proveli one godine 90. inflacija i ostale? Da, da. Gde živi sirotinja? U gradu. Pa u gradu živi sirotinja. Mi imamo u svojim rukama život. Život je voda i hrana. Novac se ne jede. Mi smo svi bili milijarderi, ali jako siromašni milijarderi. Mi smo svi imali milijarde za koje smo mogli da kupimo poneko tuce šibica, neku kutiju cigara jednom u 15 dana pa delili troje jednu. Mislim, mi na selu nismo, nego vi u varoši, jel? Više ste kupovali očima nego što ste mogli da kupite za novac. A mi smo za to vreme možda oskudevali u tim milijardama. Nismo bili dovoljno milijarderi, ali smo bili jako siti, jako zadovoljni. Mislim, mi smo zadovoljni uopšte situacijom, ali zadovoljni u odnosu na ostatak srpstva koji je tada mnogo patio. I mnogo strahovao, od mnogo strahova. Mi smo oslobođeni na selu, to je naše sledeće bogatstvo. Mi smo na selu oslobođeni tri osnovna straha jednog varošanina u Srbiji. To je da će da umre od gladi, da se smrzne i da ostane bez posla. Jer ako ostane bez posla, on je odmah propao čovek. Jeste pravo? Mi nećemo ostati bez posla. Ko iole hoće da radi, barem u Šumadiji, ali mislim i u celoj Srbiji, taj sigurno neće da umre od gladi. U prirodi čovek u Srbiji može da skupi da on ništa ne doprinese tome da preživi zimu. Da skupi ogreva po vrzinama, po šumama, samo da očisti one suve grane, da slaže negde, imaće da se greje. Od prirodnih plodova, šumskih, livatskih, pečuraka, puževa kojih voli, riba rečne, šumskog voća, trnjina, kupina, divljeg ovog rastinja, može da preživi, da znači ništa on svojom rukom, zelja,
Od žira se može čak hleb praviti. U svakom slučaju oslobođen je tog straha. Sledeće to što mi imamo od bogatstava, to je taj luksuz koji vi takođe, većina vas nema, mi smo vas varošana, jeli? Nema, vi niste slobodni građani, mi smo svoji na svom, mi ne moramo da uradimo ništa što nećemo. Ne moramo da sendvičarimo, ne moramo da aplaudiramo onome u koga ne verujemo, ne moramo da podignemo ruku za kad mislimo protiv. Slobodni smo da mislimo svojom glavom, da procenjujemo šta je za nas dobro, a šta nije. I još puno sloboda da pustimo recimo dete i da ceo dan ne pogledamo gde, jer znamo da se tu igra s komšijskom decom, svi se znamo među sobom, da odrasta pod... pije izvorsku vodu, kupa se u reci, znamo da je čista, nema ni jedna naša kamenica, nema ni jednog jedinog zagađivača od izvora do uvora.